Miko, smirite ga gore, Miko. Rezi ga gore. Jedan aplauz. Miko, vežite ga gore. Treba sam rutak, jel ono? Šteta je i voda. Šteta je su. A kamo li ne? Čas je damo što? Brale, to je brale, nemoj to. Evo je slučajno sam rutak, jel ono? Ovo je knjaz Miloš. To. Evo ja ću ti oko vode. Nemoj oko vode ti. Da bude malo slatko. Haću, nemoj ti oko vode. Ako je mego dozgo i nevolja nije ovo. Ovdje su vode na vrucima. Mi ćemo naći što Nikako. Nikola Sakić se neće dovoljiti. A pa to nešto elegantno. Majko, još sam ovo nije to tako. Boga mi neki, da li je se iko staje, ne znam šta je. Koji se iko? Novak je sinoć, ko se... Nemoj čuvati prevare traži. Niđo, 300 evra ide god kada. Pisalo je na kupi, pa ovo bježi. Zvoni. Plus još 5. Plus PDV. Ali možda bude još slađe. Radi, koliko je gledao, radi. Sako 11. Vide koliko je sako. Kasnim 4 minuta, molim vas. Ajde da vidimo. Moraš ti prijatelj. Nikola, koliko je sako? Moraš ti malo. Pa ti si zahvasio iza crkve. 2,15 stoji ovo. U 11 kasnije. Ti znao da je pozili u strani desali. Date, ako nije došao. Moraš pojačavati. Može evropski malo. Početka mi uvijek. Nemoj mi unutra radijati. Ovaj glavni može. Kako čija? Moraš pojačavati. Za Julića Hoće i vidim konija. Hoće samo vidim. Još, ima gazu boja. Ja vidim neku zelenu tamo. Vide neki zeleni. Ljubičasta. Ima i boja. Nemoj se sve mogu pričati. Ili prepiši, daj tapiju, sprata jednog na jednog. Ajde, tapiju, sprata jednog. Hoće, ako neće. Još jednu ima, vidimo. Poljubi ga. Ajma mlađe za Radić, ajde. Dobro, daći ti on večeras kada ovo koje sabire. Nemoj nikako, šta je? Ustavi Nikola, Neka staviš će. Znači, pristup si čisti sve uzeo. Ruku stavi odmah da vidimo. Kako mjeri vrijeme. umije iz grada, da nije... Valja zmet samo mi reći. Valja zmet. Ovo je znao više vola polje. Boga mi nikad uvijek mene zanimljivo. Dobar. Moj, sve je zbolje. Zavati, dobro, zavati. Ovo je preko ruke. Evo je vatra, majke. Bravo. Bravo. Posle svake operacije ljudi.
Ako nisi osam, Ja sam tu. babu sad. Pa Kotor je meni. Nemoj da nas zaboravim. Nisam bio. Jesi ti na redu? Nikola Kotor je meni.